Čilenski rodeo je neka vrsta umetnosti pre svega. Renato je dečak koji ima 14 godina. Ovdje je rodeo na mnogo višem nivou. Wasosi su deo čileanskog folklora i obavezni na paradama, proslavama i raznim svečanostima tokom praznika. Znači ja ne bi mogao nikako da prođem s obzirom da imam dugu kosu. Ajde bre, skini, ajde. Muchas gracias, ajde obuci se, hladno je. Mi amigo. Sve pojede? Sve? Ja super. Ovo će Ogle Potamčića u Srbiji, vidi kako je sladak. Joj, što si sladak. Ovo je divljeg konja kojeg je uspeo da uhvati gore u planini. S obzirom koliko on vičan i radi s ovim glasom i koliko je spretan, mislim da neće imati nikakvih problema. Ali, divlji konj je divlji konj. Evo ga, bravo, to je to. Uhvaćen si, bravo. Neću reći šta to znači, idite googlite. Lo mejore. Brokoli i karfiol su 50 centi za kilogram. Ovo me vraća u detinjstvo kada je moja bakanica spremala šlajber. Te neki miris koji se uvijek nosite da ga izvadila iz Pederevca i iz Revne. Andrejeve pustolovine pratite i na Instagramu. Jutro je u San Fernandu, najpoznatijem gradu čileanskih kauboja Wasosa. Boravim u centralnom Čileu već neko vreme kako bih saznao sve o njihovom tradicionalnom načinu života. Danas sam poranio kako bih ispratio ceo proces nastanka čuvenog čileanskog hleba, jer su mi rekli da ako sam bio ovde, a nisam posetio najstariju tradicionalnu pekaru, kao da nisam ni bio. Naravno, jagnjetinu sam već probao kod legendarnog Don Juana. Dakle, maraketa. Čileanski hleb. Maraketa je pecivo napravljeno od pšeničnog brašna, soli, vode i kvasca. Krskave je spoljašnosti i datira iz 1800-ih, pa ga u Čileu smatraju nacionalnom hranom. Služi se za doručak, ručak i večeru i najčešće je hleb u čilenskim pekarama. Pošto se ovdje jede meso u velikim količinama, takva je i potrošnja hleba. Ova pekara do sada je proizvela mnogo hleba, jer radi po istom principu kao i kada je osnovana 1922. I danas je porodični posao koji se prenosi generacijama. Inače, 2024. Maraketa je proglašena za 3. najbolji hleb na svetu, što dovoljno govori o kvalitetu, ali i tradiciji. Pored Čilea ima ga u Peruu i Boliviji, ali se koristi u znatnoj manjoj meri nego ovde, gde je osnovna hrana koja se jede u svaki obrok. Uglavnom se jede u sendvičima i smatra se osnovnom nacionalnom hranom, važnom za čileanski nacionalni identitet. Hleb se često konzumira za doručak, preliven pireom od avokada, dok se kora smatra osnovnim elementom hleba, pa kada se koristi za sendviče, unutrašnje testo se često vadi i baci, ostavljajući koru koju pune hranom. Čileanska maraketa se pravi tako što se dve rolne spajaju i seku dovoljno duboko da se formiraju 4, a zatim se peče. Gotov proizvod se može podeliti rukama na 4 dela. Ne sadrži masnoću i proces pečenja traje duže od ostalih hlebova. Mnogi istoričari se slažu da je maraketa nastala u Valparaisu u Čileu krajem 19. i početkom 20. veka, kada su glavne čilenske luke primile hiljade evropskih imigranata. Priča se da su hleb izmislila 2 francuska brata pekara u Valparaisu koji su se prezivali Teran Maraket, a hleb je za vrlo kratko vreme postao veoma popularan među Čileancima. Neki pak tvrde da je maraketa nastala kada i prva pekara u Čileu 1648. Ali ono što je definitivno je to da sam hleb kao i generacije Čileanaca nakon konzumacije imaju jak evropski, pre svega španski uticaj. Bilo kako bilo, duže vreme sam već u Čileu i mogu vam reći da nikada više hleba nisam pojeo. Treba li da pričam još o njemu? Moram. Za kraj.
vidjeli ste čitav proces kako nastaje čuveni čilenski hleb, odnosno njegove razne varijacije, a ono što je meni žao trenutno je to što vi sada ne možete da osjetite miris pravog svežeg hleba koji je izašao iz firme koja je stara 101 godinu. Taj miris ne može ništa namesti, ne možemo mi da odemo sa prodavnicu da se osjetimo. Ovo me vraća u detinjstvu kada je moja bakamica spremala hleb, te neki miris koji se uvijek osjetite ga izvadila iz Pederevca i iz Revne. Nema cena, pratilo mi detinjstvo. Rekli su mi da jednog nazivaju marikon. Neću vam reći šta to znači, idite googlite šta to znači, meni nije jasno zašto, ali eto, oni imaju taj neki naziv i svi se smeju kada kažu to, ali čisto da podelim tu neku informaciju. Kako dođete u ovaj deo Čilea, tražite neki hleb, tražite hleb nazivaju marikon. Ako u Čileu tražite najbolje i najkvalitetnije organsko voće i povrće, onda su ove doline centralnog dela zemlje gde žive uasosi jedini pravi izbor. Nema šta nema. Uslovi su idealni, pa ovde vole da kažu da sve što padne na zemlju mora i da izraste. A boga mi raste i tekako. Pogledajte samo ponudu na pijaci u San Fernando. Hola. Bien, bien, los mejores. Los mejores? Los mejores. Seguro? Seguro, los mejores. Ajde vidim. Los mejores. Si, jes? Ja. A evo malo i cene, čisto da poredimo sa onima koje mi plaćamo. Pri tome Čile ima izuzetno visok standard i cene su generalno u odnosu na zemlje Latinske Amerike mnogo više, a kada čujete cene voća i povrća, nećete verovati. Dakle, kada se pretvori u eure radi lakše računice, brokoli i karfiol su 50 centi za kilogram. Plus su organski proizvodi kao i sve ovde. U Srbiji je ta cena makar 10 puta veća. Idemo dalje. Kivi i kruške 70 centi. Beli luk euro. Blitva i bundeva 50 centi. Znam kako vam je sada. Ni ja nisam verovao. Ali to su cene, pa onda možete samo da zamislite kakva je ovde kuhinja i koliko je sve ukusno i pre svega zdravo. Kada pričamo o uasosima, čilenski rodeo je nezaobilazna tema i pravo oličenje uaso kulture. Nacionalni je sport od 1962. I pored fudbala, drugi je najpopularniji sport u Čileu. Održavaju se širom zemlje tokom proleća i leta gde se uasosi takmiče pokazujući svoje veštine jahanja do ekstrema. Zato sam posetio Renata. Nemojte da vas prevari njegov izgled. Dete je još uvek, ali kada budete videli šta radi sa konjem, nećete ga gledati istim očima. Renato, mi nombre es Andrés, encantado de conocerte. También. ¿En cuántos años tienes? 14. 14. 43. Oh, como viejo. No, ¿Es tu caballito? no, ¿No? es de mi mamá. To je tu papá, es lo mismo. Tu. Kao što vidite, Renato je dečak koji ima 14 godina. Ovo je konj njegovog oca. Oni su, mogu da kažem na neki način, jedna imućnija porodica u ovom delu Čilea, s obzirom da oni imaju veliki broj konja ovde. Imaju u svom vlasništvu. Ovo je koral, mesto gde Renato vežba sa svojim konjem. Čilenski rodeo. Sada, čilenski rodeo nije ono što vi mislite da je generalno rodeo kakve ste imali prilike da vidite, recimo u Teksasu, u američkim filmovima su da se jašu bikovi pa da ljudi džipaju tamo i da se povređuju. To nikakve veze nema sa čilenskim rodeom. Čilenski rodeo je neka vrsta umetnosti pre svega i tradicija koja se prenosi sa kolena na koleno, s jedne generacije na drugi, kao što to Renatov otac prenosi i na njega. Poenta je da oni sa svojim umećem i znanjem koji posjeduje svaki konja, pre svega i onaj koji ga jaše, sateruju krave
u određeni deo ovog korala kako bi oni na neki način dobili što bolje ocene od strane sudija. Ovde je rodeo na mnogo višem nivou nego u drugim zemljama i kao što sam rekao predstavlja ovu jednu tradiciju koja se ne gasi, koja je jako bitna za sve. Čak i njegov otac u razgovoru sa njim se rekao znači, da je on ovo smatra da je nešto neophodno što bi trebali da imaju svi i uopšte im nije bitno, ovo je generalno veliki trošak za sve, znači za čitave porodice, jer imati toliko konja, održavati ovaj koral, ali i održavaju pre svega tradiciju, treba je naravno imati novca za to, ali Renato će mi sada pokazati otprilike tehnike koje ovaj konj zna kako bi učestvovao u rodeu. I ono što je još jako bitno, nisam spomenuo još jednom, disculpe, habla mucho, mnogo pričam, ali dobro moram, je to da oni imaju poseban taj ponos kada ulaze u ovaj koral na tim velikim rodima, na tim takmičenjima, posebno on s obzirom da u koral ulazi sa partnerom, a pogađate ko je njegov partner je njegov otac. Tako da možete zamisliti koliko on ima ponosa u sebi i on i otac i sin kada uđu zajedno u taj koral i pokažu šta znaju sa svojim konjima. Kao i što sam rekao, za razliku od rodea u drugim zemljama, nema jahanja bikova ili upotrebe užadi za vezivanje stoke. U stvari, čilenski rodeo se uglavnom sastoji od saterivanja goveda uz postavljeni zid arene. Ako goveče uspe da pobegne između dva uasosa ili krene u pogrešnom pravcu, bodovi se gube. Jahači su u svojoj tradicionalnoj odeći i rade u paru. Obično su radili zajedno na drugim događajima i veoma se dobro poznaju. U Renatovom slučaju, to je njegov otac. Za sve ovo što vidite potrebno je mnogo vremena, odricanja, a pre svega ljubavi i međusobnog poverenja, uasa i njegovog konja. Renato je još uvek dete i možete li samo da zamislite koliko će napredovati iz godine u godinu na svakom narednom rodeu. To se već sada vidi i na jako je dobrom putu da bude jedan od najboljih. Čilenski konj je jedina rasa kojoj je dozvoljeno da se takmiči u ovim rodeima i oni su rođeni za taj zadatak. Uaso i njegov konj su ponosan par. Njihovo poverenje jedno u drugo je nepokolebljivo, kao i njihova sposobnost da ukrote stoku. Nije bitno da li je Uaso farmer ili računovođa, Čileanac ili Marokanac. Ako se posveti rodeu, poštuje njegovu tradiciju i bude dobar u kroćenju stoke, on je Uaso. Odeća koju on sada trenutno nosi nije karakteristična odeća koju oni nose tokom rodea, on samo u ovome vežbao. Postoji poseban pončo koji oni nose i to su oni skupi ponče koji se nasleđuju i koji su bukvalno ovde neprocenjivi. Naravno dok vežba mora da ima nešto slično, samo forma. Međutim, ono što je jako zanimljivo je to da postoje određena pravila što se tiču frizure. Kratka kosa je obavezna. Da, ima onih sa malo dužom, ali ova je tradicionalna. O sea, depende, o igual hay gente que lo lleva un poquito más largo, pero de preferencia un poco corto. Un poco corto, como yo, no. To znači da nemate jahače na rodeu sa dugom kosom poput moje? Ne. Znači ja ne bi mogao nikako da prođem s obzirom da imam dugu kosu. Ajde pokaži, mogu ovako, evo vidite. O sea, que con la chupada te queda así. Sad mi je malo duža, nisam se šišao. Dobro, može da bude malo duža od standardne. Da. Znači može malo duža od ove kose da bude i to. Ovo je un sombrero como... I sombrero je isti za sve. Jeste s tim da mogu biti različitih boja i materijala, ali je oblik isti. Tako je. Con todo. Pero hay algunos que no llevan esto porque son como para ir de paseo así como con eso, no. Donde llega el sol en la cara. La forma es la misma, pero colores es diferente. Hay unas que son como así de chupalla que se hace como con una planta, así que es como su fibra. Materijal, pero forma je la misma. Sí, la forma je la misma. Da, on je rekao znači, da otprilike znači, postoje različiti materijal od koji je izrađen ovaj sombrero, različite boje, mogu sve da nose, različite ove kićanke, ali u suštini forma ista, znači mora da bude ovakav. No grande como mexicanos. Da, eto. To je to. Ali ono sad što je interesante, es tu ropa
No ponče, nego tu ropa, la ropa, pogledajte njega. Unos pantalones nomás y... Ajde bre, skini da vidimo kako to izgleda. El poncho, una... Poncho? Si? La chaqueta que llega hasta aquí nomás. Llega hasta aquí y la camisa. Daj, skini poncho. Daj, skini ga čovječ. Da pokažem. Daj. Muchas gracias. Evo ovako. Ovo je obavezno. Kaiš, pantalone, košulja i jakna. Košulja može bilo koje. Da, nije važan dezen. A jakna? Može da bude raznih boja, uglavnom je plava, bela ili crna. Pantalones? Pantalones son así corto recto que sean de preferencia así como de tela así. No como se dice, no como jeans. No como jeans porque... Pantalone moraju da budu udobne i malo šire. Farmerke onda ne dolaze u obzir. Ne, nisu dobre za rodeo. Mnogo su krute, ograničavaju pokrete. I naravno čizme. Botas? Estas son especiales porque como que tienen la ranura así aquí abajo. Aquí es donde se engancha después la parte de abajo. El diangolo. Para que no se mueva, para que no se mora posebnu štiklu da ide koji ide unutra zbog ugla koji ubacuju to kada jaše konja da ne bi mogo da ispadne i da što bolje prilegne u tom delu. Muchas gracias. Ajde, obuci se, hladno je. Es frío, eh? Sí, hace frío. Hace frío. Evo, vidi. Muchas gracias. Mi amigo. Rodeo je san mnogih, ali retki su asosi koji sebi mogu da priušte sve to. Renatov otac Alejandro je imućan i daje pravo bogatstvo kako bi održao tradiciju, prenoseći je na sina. Es tu primer trabajo o no? Ovo je vaš primarni posao ili radite nešto drugo? Ne, ovo mi je hobi, ali zahteva mnogo posla. I ljubavi, rekao bih. Sí. Uno lo hace con cariño y no a los caballos. Pero caballo, tú necesitas mucho tiempo para esto. Mañana, tarde, todos los días. Mnogo se radi. Da, svakog dana, ujutru i popodne. Moramo da im čistimo, hranimo ih, istrčavamo u koralu ili pustimo da slobodno šetaju livadom par sati. Eso es trabajo. Sí, todos los días. Todos los días. A koliko imate konja? ¿Cuántos caballos tienes? 4. 4. To su pravi čilenski konji za rodeo. Pretpostavljam da su jako skupi. Jesu najskuplji od svih ovde. Koja im je cena? Hay caballos que valen 40 millones, 30 millones, 20 millones. Mogu da se kupe za 30-40 miliona pezosa, a neki i za milion. Zavisi od namene u rodeo, ali i porekla. 40 miliona pezosa je 40.000 eura. Como un coche. Za taj novac možete da kupite dobar auto. Tako je. Nama su konji najbitniji od svega. A kada bi mogao da biraš između dobrog automobila i konja, šta bi odabrao? Uvek konja. Renato inače ide u poljoprivrednu školu, što dovoljno govori o njegovoj ljubavi prema svemu ovome. Tu vas a la escuela agrícola? Es importante para... Da li ste ponosni na njega? Da, radi ono što voli i to ga čini srećnim. Uz to, nastavljajući našu tradiciju. Y espero que a él le guste también. Sí. Esa es la idea. Naravno, njegova ideja je da kada on završi poljoprivrednu školu, ostane ovdje i da nastavi tu tradiciju koju je on sam započeo, a koju sam siguran da je nasledio od svog oca, ovo je svog oca jer se ovdje to sve prenosi sa generacije na generaciju. Vasosi su deo čileanskog folklora i obavezni na paradama, proslavama i raznim svečanostima tokom praznika, ali imaju i mesto u okviru popularne muzike. Postepeno su se uključivali u čileansku kulturu, počevši sa čileanskim konjima, promovišići porodične vrednosti, život na zemlji u ruralnim oblastima, pa do posebne garderobe koju su nosili poput ponča, kratke jakne preko njega, čupale odnosno slamenog šešira, okruglog ravnog oboda, srebrnih dugih mamuza na čizmama do kolena i drvenih stremena. Spomenuo
spomenuo sam da je ovo jako skup hobi. Ako nemate novca, a volite život u asa, onda možete jedino da radite kao konjušar, čuvajući i vodeći računa o tuđim konjima. To me je dovelo do Serhija. Trenutno se nalazim na jednom imanju, tačnije u pitanju jedna konjušarnica. Ovo je Serhijevo imanje, u stvari imanje njegovog oca. On je zajedno sa svoja 3 brata nakon očeve smrti odlučio na posjedu koje je posjedu naravno njegov otac da napravi 4 konjušarnice i na taj način se brine o konjima iz cele zajednice. Manje više postoje različiti tipovi konjušarnica, ovo je jedna od onih koji recimo je za neku srednju klasu uasa koji su uopšte ovde, znači ti konji dolaze ovde, ovo je kao neko mesto gde oni čuvaju konje i gde se oni brinu o njima, međutim nije u pitanju samo čuvanje, već ih i vežbaju u koralu koji se nalazi iza. Serhio, koji je tvoj posao ovde? Ja sam zadužen za čišćenje dok moja braća rade u koralu sa konjima. Ovo je porodični posao. La idea mía es mantener limpia la pesebrera, en la mañana alimentar los caballos, sacarlos para afuera, y él se dedica a trabajar los caballos. Trabajo toda la día? Sí, todos los días lo mismo. Radit će po ceo dan sigurno. Tako je, nema odmora. Ovde smo od 8 ujutru kada čistimo štale i hranimo konje. Kasnije ih izvodimo, a popodne ponovo hranimo i tako svaki dan. Se dan comida y así, todos los días lo mismo. ¿Cuántos caballos tienes? Aquí hay como 10 caballos. Koliko konja trenutno čuvate? 10. Pun kapacitet. Da, jer toliko nas trojice maksimalno možemo da postignemo. Tener lo que uno puede trabajar. Mi hermano en el día puede trabajar 10 caballos, 8 caballos. Manos se pueden tener. Rodeo je njegov veliki san, ali zbog nedostatka novca može samo da nastupa na amaterskim lokalnim takmičenjima. También trabajamos en el rodeo. O sea, corremos con mi hermano, pero no en la categoría alta, más abajo, que hay profesionales o amateos. Koja je razlika između amaterskog i profesionalnog rodea? Konji su sa poreklom, skuplji i iz različitih kategorija. Dakle, novac. Da. O sea, hay más lucas allá. Dinero. Sí. Sí. ¿Tú tienes muchos peritos? Imate mnogo pasa ovde. Ovde 5, ali na celom imanju imamo mnogo više. Mogu li da povedemo ovo štene sa sobom u Srbiju kao poklon? Se puede? Sí. Super. Povešću ogle potančiće u Srbiju, vidi kako je sladak. Joj, što si sladak. Tiene 2 semanas? Star je 2 nedelje. Ne, mesec dana. Što je sladak. U životu uasa psi su veoma bitni i neizostavni su u svakog konjanika kao glavni pomoćnici u držanju stoke na okupu. Kao što vidite, rasa nije bitna. I svi ovi psi su radni, obavljajući veliki posao za svoje gazde. Jedino mi je zasmetala njihova neuhranjenost. Ali, ovde je odnos prema psima očigledno drugačiji. Po principu jedu šta ostane i snalaze se sami. U koralu iza radi se sa konjima, posebno divljim. S obzirom da nije sezona, krave ne možemo da hvatamo, ali 18-godišnji Marcelo će da mi demonstrira kako funkcioniše ovo sa lasom. Doveo je divljeg konja kojeg je uspeo da uhvati gore u planini i sad će pokušati da ga uhvati, sad ga je doveo ovde i ja se nadam da ćemo imati, da će on u stvari imati uspeha s obzirom da kaže da je pomalo ludi divljak, što je sasvim normalno s obzirom da je u pitanju divlja životinja. A kako uopšte ima divljih konja sada trenutno u planini? Znači, obično neke kobile ostanu tu u planini, pare se i onda vremenom sva ta žrebat koja se ožrebe, naravno u planini postaju divlji konji. Marcelo, da se pojede? Ono? Naravno da može, ali vidjet ćemo da će imati uspeha. S obzirom koliko on vičan i radi s ovim lasom i koliko je spretan, mislim da neće imati nikakvih problema. Ali, divlji konj je divlji konj. Naravno, u pitanju je nadmudrivanje. Da li će u Marcelo prići spreda ili pozadi. Trenutno sada će ovo izgledati kao da komentarišem utakmicu, ali poprilično napeto jer Marcelo ga je sad uhvatio na pravac. Ali divlji konj ima svoju putanju. Sad ćemo da vidimo da li će uspeti u ovom pokušaju. Blizuje, Marcelo lagano zamaša ovim lasom, ali
Ovo je sad lagano za Marcela, zato neće da mu nabaci, da ovdje može lagano, nego on hoće da mi demonstrira kako to izgleda u realnom životu. Kao da zna. Ja sad treba da... sad odavde bi bilo idealno kada bi dohvatio. Evo ga, bravo, to je to. To je taj moment. Bravo Marcelo. Aha, uhvaćen si sad, nemaš gde. Vidite, on sad odvrće ovo laso. Laso je dugačko negdje oko 17 metara. Ja mislim da je to otprilike zbog toga što ipak divlji konj, kad ga uhvati neće odmah da stane. Ovo ipak malo proveo vremena u civilizaciji pa se malo iskulirao, stoji. Ali da ne bi spukao konjanika sa konja, 17 metara je sasvim dovoljno vremena da prikoči i skapira da treba da stane. Poprilično je tvrdoglav, ali mislim da, što bi rekli, vozi Marcela jer zna da ovaj ne može da prođe. Uhvaćen si, bravo. Ovim i završavam priču o čileanskim kaubojima i krećem ka hladnoj i nestvarnoj Patagoniji. Andrejeve pustolovine pratite i na Instagramu. Manga! Trip! Jej! Black and Easy, prava Turska, spremna da putuje.